Gospodine Toliću, Vidovdan kao jedan izuzetno značajan, ja bih rekao ne samo istorijski događaj, već jedna energija koja se šalje kroz vekove, spojena je sa onim što Srpski pokret obnove od trenutka kad se pojavio pokušava da pošalje narodu. I nije slučajno što je ovo vaša slava. Vidovdan i dan danas ima svoju energiju, ja bih rekao možda neophodno jaču nego što je ikada bila s obzirom na sve ono što nam se događa. A Srpski pokret obnove posle svega kroz što je prošao, nadam se da će i ovu energiju koju Vidovdan šalje pokušati da još jednom uzme i nastavi onaj hod koji je jako značajan, na koji svi mi pamtimo. Vidovdan jeste taj tradicionalni deo u ideji Srpskog pokreta obnove. Mi jesmo stranka koja baštini svoju našu srpsku tradiciju i ima žarku želju da se uključimo u najsavremenije svetske i evropske tokove. I mi to pokušavamo, eto, već 25 godina skoro da spajamo koliko smo uspeli, to je pitanje. Zato sam vas i ovako pitao, zato sam i takav uvod napravio. Da, pitanje je koliko smo u tome uspeli, koliko su naši građani razumeli tu našu priču, ali svakako Srpski pokret obnove ima još uvek tu snagu u toj ideji. Možda smo u onom broju glasova koji dobijamo na nekim zadnjim izborima slabiji, ali je ta ideja i dalje jaka i zbog toga Srpski pokret obnove i dalje postoji. Ima tu dosta ljudi koji poštuju tu ideju, tako da sam ja zadovoljan time što i dalje širimo tu ideju, a Vidovdan kao jedan veliki istorijski dan, tragičan dan, u svakom slučaju nam je doneo 500-godišnje ropstvo, pa nam je doneo veliki rat, pa nam je doneo velike neke govore koje su doveli do raspada Jugoslavije. Dakle, puno toga se dešavalo, puno je žrtava bilo na Vidovdani i oko Vidovdana i mi želimo da pre svega odamo počast i pomen tim nedužno stradalim u nečijim, možda i tuđim bitkama i zato svake godine eto, obeležavamo taj dan da pomenemo te ljude i da im se na neki način zahvalimo za žrtvu koju su dali. Srbija živi u nekom vremenu kada Vidovdan ima još jednu simboliku, a to je ta neka energija odakle je sve krenulo, a u ovom trenutku je sve to na neki način eto, možda dovedeno u, ne u pitanje, već drugačije se gleda na to, makar ljudi koji nas prate, odnosno oni koji su van Srbije. Savremeno društvo, sadašnji trenutak, pokušava bar svuda ili posebno onim manjim državama da izbriše ono što je njima važno, da izbriše njihovu tradiciju, dok veliki svoje tradicionalne datume i tekako čuvaju. Bilo bi dobro da i mi sačuvamo tu našu tradiciju i da tim partnerima, jer valjda već jesmo partneri sa Evropskom unijom, dobro objasnimo šta je to naše i šta to nama znači, bez obzira što duvaju neki drugačiji vetrovi. Jeste situacija komplikovana, zato treba puno pameti, puno razuma, treba najzad da donosimo odluke iz glave i razuma, iz mozga, a ne iz srca. Mi smo više puta onako upotrebili više srce nego li razum, ali verujem da ćemo uspeti da spojimo te dve stvari i da objasnimo našim prijateljima da mi imamo dugu, dugu tradiciju do koje nam je svakako stalo. Srpski pokret obnove na lokalu ima svoju snagu, ima svoju energiju koja dugo traje od osvajanja demokratije do dana današnjeg. Vi ste pokušavali da činite, da radite za ovaj narod. Naša ideja je ovde bila ona poznata rečenica koju sam ja onako rekao smišljujući štapa, pa sam je možda rekao i onako brzo, na brzinu, ali stvarno nam je želja, bar što se grada tiče, da budemo sa projektima, sa zdravim razumom, da eto sa svima porazgovaramo, da izmenimo iskustva, ideje i da probamo zajedno da ono što je najbolje sprovedemo. Mislim da smo u tome uspevali, jer još uvek postojimo, još uvek smo ovde dobro organizovani, još uvek nas ljudi poštuju. Ljudi poštuju, dolaze. Veliki broj
predivnih i pametnih i dobrih ljudi je, čini mi se, dokazno. Na kraju srećna slava Srpskom pokretu obnove, kome želimo da traje koliko i Srbija, i naravno nadamo se da će Vidovdan i dalje biti simbol onog srpstva izvornog, zašto makar većina ovog naroda čemu teži. Da, simbol junaštva koji ne smemo zaboraviti, ali se ne smemo previše junačiti. Dakle, upravo tako. Ne zaboravimo junaštvo, ali nemojmo baš previše. Hvala vam na čestitkama i želim vam prijatno. Hvala lepo.